sumnjiva lica, jedan kružni tok i 10 raskrsnica, rulet kod pilca, u Neši je pizza, skoknem do trga kadu želim se kokica, kupio 3 kesice kod ljubazne bake, to pola fura motike, a Bangladeš nunčake, trojke sipam kao Petar Frica, kad nestane mi pljuge, skoknem do Borinca, kod komše u separe, izvoli sedi maco, dok sam rime baco s njima boske... Mladi Ranđeločani koji su uneli novu energiju u naš grad, zovu se Mihajlo Veličković, Miloš Vojinović i Petar Frica. Nažalost, Petar Frica nije sa nama, ali Mihajlo i Miloš jesu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Nova energija u vidu spota Welcome to Vrbica. Vrbica, tako je, tačno tako. Kako ste vi došli na ideju da napravite ovaj spot i šta ste hteli da kažete? Ajde, Mihajlo, ti brate, kreni. Pa, ideja je bila uvek od kad smo se upoznali, samo od skoro smo videli kako je kad uzmemo to što smo nosili sa sobom i krenemo u ostvarivanje. I prvi put smo imali osjećaj kako je to kad sprovedemo nešto u delo od početka do kraja, tako da... Jeste, to je pre svega bilo ovog našeg prvog klipa koji smo odradili i čim smo to stvorili, bukvalno je posle toga bilo, rekli moramo još nešto, evo sad smo ovo odradili, tako da mora još nešto posle da se odradi. Najteže je bilo samo krenuti, a kad se krenulo ostvarivanje sve, kao da je ceo grad postao pun statista. Kao da je sve bilo igrano. Tako je, tako je. One vrane, onaj posljednji kadar sa vranama je bio kao da su vrane čekale, sve vreme rekli, sad ćemo doletimo dečacima za spot. Šta su rekli vrane? Kao, sad ćemo doletimo dečacima za spot. Jeste, jeste. Kao da nas je sve čekalo, sad mi smo članovi KUD MDK, Kulturno-umjetničko društvo Mikica Ragutinović Klemponja i to je, ovo je samo još jedna uloga, tako da bit će mnogo, a rep je bio, eto, pogledan što je verbalan, da ispričamo neku priču na naš način i evo, to je sad ispalo tako. Mnogo je brzo. Koje su vaše životne uloge? Brzo je ono. Životne uloge? Pa Mihajlo ima malko lepšu životnu ulogu od mene, tako da ja sam neki više fizički radnik kroz ceo život, ali ono, trenutno tako je. Ništa još, 4 ispita na višoj poslovnoj, bio sam u Izraelu godinu dana radio, radim od koje, 18. 19. godine, sad sam dole u Knjazu, znam gde se proizvodi kisela, tako da sve je super. Planiram da idem na taj prekookeanski brod, planiram da vidim svet, to sam malo prije isto rekao, tako da bit će sve super. I imam tu druga Mihajla isto, njime se ponosim, on je super dečko. Da, volimo se, mislim. Tu i fali nam ovaj jedan dečko ovde, nema veze. Mislim, što se Skvada 34 tiče, fali nam samo Prica, a što se Kuda tiče, tu nam fali dosta ljudi. Biće još tonova, da. Tu planiramo da bude neki, kako da kažem, veći izbor ljudi, veliki, zajednica, neka velika zajednica. Mihajlo, kude je tebe tvoj životni put, pored muzike? Na Mirjevu. Imaš još jedan hobi, ljubav, inspiraciju, a to je slikanje. Pa da, trudim se to da istražujem umetnost, da budem dosadan tome. Nije baš lako, ali ide ka tome. To je slikanje i Nina, to su ljubavi. Tako da super. To je baš. Ja sam slobodna, tako da nek se javi neko, da u koju kameru gledam. Nek bude ovo i reklama za Miloša. Tako je. Još nešto o sebi mi reci. O sebi? Pa, nemam šta je to. Imam sreću trenutno da sam okružen kvalitetnim, talentovanim ljudima i da stvaramo zajedno i to je sreća. Mislim, sad šta će dalje biti, ne znam. Bitno je samo da se ostvaruju ideje, da ne ostane ništa nedovršeno i to je to. Šta ćeš biti kad porasteš? Kad porastem? Petar Frica. Pa ne znam, nadam se... Prvo čovek, pa sve ostalo. Pa da, ne. Ja sam već čovek, tako da on mora da poraste još. To sam odbacio nada da ću biti čovek, nego bit ću grafički dizajner, nadam se. Neki kreativni posao će biti, uglavnom, to je to. Izvinite, molim vas. Kako nastaju slike tvoje? Gledala sam, oduševila sam se. Pa moje slike, ne znam, ne znam šta bih rekao sad o tome. Pa ja sedim pored uvijek. Trudim se da čupkam inspiraciju oko sebe i da se to vidi u radovima sad, koliko uspevam, koliko će to biti uspešno. Mislim, bit će svakako sve bolje, ali eto. Radi se na tome. Dosta je uspešno. Biće neka izložba, jesi rekao, u avgustu, je li tako? Biće izložba, jeste, kako se zove u... Ja ću da budem onaj čovjek na ulazu, dobar dan, izvolite. Dobro, može kafa. Da. Tako da, eto, možda ćemo u paviljonu, u Jadranskoj, tako da može da se svrati isto. Dobro. Odlično. Baš lijepo. Da se vratimo mi radu grupe 34 i numeri... Welcome to Vrbica, već se zaboravili. Da, nisam zaboravila. Evo, pesma je nastala, izazvala velike reakcije, a kako biste vi opisali, šta ste hteli pesmom da kažete? Pa rekao smo i malo pre reprezent grada neki. Znači, ništa nije napravljeno na ovu foru koju smo mi sad odradili.
Radilo se dosta numere koje se zovu 34-300-034 vamo tamo, sve u našem gradu. I sve, izvinimo li, sve je u fazonu, sve je u fazonu, sve je mnogo teško i... Nemamo para. Nas je ulica vaspitala. Ne, u stvari sve imamo para, ali kao nas je ulica vaspitala, mnogo je teško. Mi smo hteli da napravimo nešto šareno, da obojimo svakodnevnicu, da, mislim, što jeste cilj stvaranja, da kad neko vidi to, da to njega nadahne, da on napravi nešto, a ne da dodatno vuče mu crnilo sve. Da se čovjek nasmeji da kaže, ovo je moj grad, na primjer. Jeste. Imali smo mnogo lep komentar, čovjek je rekao, kad me neko pita odakle sam, on kaže, ja mu pustim ovu pesmu, jer to nam je onako dosta važno da čujemo. Po pesmi bismo mogli zaključiti da ste jako pozitivni. Na jedan šaljiv način prikazali ste pojave u našem gradu, a da li je priča ispričana ili ima i nastavak? Pa ima dosta nastavaka. Pre svega kao kulturno-umetničko društvo ćemo praviti neke skečeve. To su nam neki planovi. A kao Sklad 34 imat će tu dosta još stvari. Jeste, ali sve će biti protkano našim ovim šumadijskim. To je čisto kad zasednemo onako pa nešto malo popijemo pa krene neka priča, pa krene neka rima, vamo tamo kafu normalno. I krene neka rima pa se iz toga stvori nešto i kažemo ovo može da bude super, pa onda snimimo, pa pustimo nekome, onaj drugi kaže može ovo da bude, hoću i ja i tako da ono. Stvorit će se tu nešto još sigurno. Isto je super što bez neke, mislim imali smo sad kamere, koje kamere su bile? Nije, bile su Tesla, Huawei kamera, Samsung i Sony Ericsson, ali smo uspjeli da vidi se, drago nam je što se vidi da smo, u spotu se vidi da smo sedeli 12 sati i kratili i prilagođavali. Neko je rekao ovo je dobro, ali pomeri ga za milisekundu još tamo i tako da to ispalo sve utegnuto čvrsto i profesionalno na kraju, koliko je moglo da bude. Gde ste našli plavu periku? Jeste se pomučili? Ovo je ispod vas, ja mislim. Moramo da pokloni. Tako je pored vas, pardon. Ne, bilo je dole gde piše Toma Kinez. Toma Kinez, Shao Jung Mei, radnja dole kod Žike Bostona, tako da tu moramo to da pomenemo isto. Ja sam bio primio platu kad nekim krajem meseca i odvojio sam tih nekih 30-40 hiljada za spot. Toliko smo bili odvojili. Ali nas je, koliko nas je koštao spot? 140 dinara otprilike. Ali smo i zaradili 200 dinara. Kako ste zaradili 200 dinara? Samo sekundu. Bilo je 3 kesice kokica po 20 dinara, je li tako? To je 60 dinara. Jeste. I bio je sladoled jedan koji je bio 80, ali mi je dao čovjek za 70. Bio sam šarmantan jako, pa mi je dao. Rekao, ne treba 10 dinara. Da, i videli ste kako je završio sladoled. Znači 70, 60, 130 dinara i naš drug pisar nam je dao 200, tako da... Jeste. Čestio nas je što nas je vozio bio ono. Bio je oduševljen. Ima jednu mnogo lepu stvar, to je da ljudi, pored svih muka, vide kad se radi neka stvar dobra i tu su da pomognu sad. Imali smo Marka Takovca koji je čovjek video tekst i, mislim, čuo tekst i osjetio ga i napravio matricu u skladu s tim i rekao, mom se valja, ja ću to od džabe da vam uradim. Jovan Đukić koga smo snimali ceo dan u studiju, čovjek ima živca od čelika. Sad... To je bilo, videli smo se negde sa Takovcem i čisto sam mu rekao da imam neki plan. Dečko je rekao, ni na minuti, odmah rekao, pravim ja matricu, ono. Mi smo rekli, morat ćeš da nas sačekaš za pare, jedno 6 mjeseci, bukvalno. Nikom nismo ostali ništa dužni, zato što niko ništa nije tražio. Tako je, otišli smo bili kod njega, a on je dečko stvarno na onim njegovim instrumentima odradio. Dečko je, znači, koliko je bilo, možda 5-6 sati je bilo, možda malo jače je bilo. To je bilo gdje je Bešan živio, Mihajlo, tamo na Karabudni negdje, nije, kod Novog groblja. Kod Novog groblja, da. Završili smo u 3, išli smo peške do Mirijeve isto kući i ono. To je bilo super isto. To isto bilo super. Tu smo bili oduševljeni, samo smo pustali matricu i ono, pevali smo bili usput našu pesmu. I stvarno i oca je odradio fenomenalan posao i on čovjek sam. On je nama slao, koliko, 3 puta nam je slao verziju. I na kraju je poslao još jednu, kaže, ovaj... I uvijek je vidio prostor da može da se popravi. Da može da se popravi nešto. I on je rekao na kraju, ova je verzija najbolja i to je to. Jeste. I ona je ugledala svetlost dana. Šta kažete na komentare Renzulovčana, svojih prijatelja? Meni se javljaju deca po gradu i to mi je jako, jako mi je, da, maša mi. Pozitivno. Ćao, ojke! To mi je bilo baš super. I reče mi, hajde, slušaj se po vrtiću isto. Malo da se deca taj izađu iz ovog baka praseta i youtuberskih fazona. Nek vide da može nešto... Može nešto da se stvori, tako je. I neko im nešto krenu. Znači, meni bi sad bilo mnogo drago da kroz ono mjesec, dva, neki klinac nešto barem baci, ono, neku rimu, vamo tamo, to bi bilo super. Može da bude vezano za grad, ne mora da bude vezano za grad. Nek se probudimo malo, što da ne. Da li mogu da kažem da ste vi naši fini reperi, s obzirom da vi niste kao... Nismo to radili. Samo pred kamerama. Pa da. Šalim se, mislim, naravno da je kulturni smo, basno kulturni. Ma da, da. Kako se zove, koliko smo umeli, to je tako ispalo. Potrudili smo se, to je najbitnije. Jeste.
veliki trud je uložen. Dobro, šta biste voljeli da ostvarite sa ovom pesmom? Sa ovom pesmom, ostvarili smo već dosta, evo, 7 dana, 15.000. Mi smo očekivali 2 miliona, ali rekli smo, ako ne bude do četvrtka milion, nećemo i radimo više ništa. Šalim se, pa ne, rekli smo da cilj je da to neko vidi ovde u gradu, da možda se, ne znam, možda neko više malo poštuje grad posle ove pesme, vidi da ipak nije sve tako crno, da, ne znam, počne da menja stvari u smislu da krene sa nešto da stvara i ja mislim da je to, ono, lep način da se menjaju stvari. Da li vam je neko uputio kritiku? Pa vi kad smo došli, šalim se. Nije. Ne, neko, iskreno da vam kažem, ne znam. Ima tih 6 dislajkove, ili tako? Imamo jedan komentar koji ne znam da li kritika ili ne znam šta, neko je napisao, odlično momci, kad ćete raditi reklamu za Axe laminat, tako nešto, ne znam da li... Ne može to kad bude kao kritika, čovjek se ponudio da mu promovišemo laminat, evo, Axe laminati, aranđeno. Svaka čast. Šalim se, pa ne znam, ja sam bio dosta skeptičan oko oca i majke šta će da kažu, ali su oni bili totalno oduševljeni. A da, prepoznaju ljudi kada je to lepo. Nakon prvog klipa, pošto je ceo prvi klip odrađen kod mene na njivi, bilo je to snimanje ceo dan, jel tako smo radili od prilike od 2 do... Pa nas je kiša bila presekla, pa nismo mogli da radimo zbog kiše. Ali kad smo na kraju završili, kad sam im pokazao, rekli su stvarno sjajno, ovo je odlično. Da, da, to jeste stvar sa tim stvarima. I onda samo čekaju, kad će još nešto, hoćete da snimate, hoćete ovo, hoćete ono, tako da super. Dok se to radi, ljudi su u fazonu, a daj radite nešto pametno. Tako je, imamo male scene da bacimo, Miloš, ajde vamo. A onda kad vide gotov proizvod, a niste vi loši imanci, da će opet nešto. Tako da... Evo 200 dinara. Da, radit ćemo, pa vi ćemo ima šta će da ispuniti. Miloše Mihajlo, koliko vi godine imate? Koliko ti imaš? Pa mora baš to. 23, 24, da. Ja sam 30. decembar, kasnim. Šta ste vi promenili u ovom gradu? Šta nedostaje kada su mladi u pitanju? Pica nam nedostaje, stvarno. Trenutno, ne znam šta bi promenjali. Ne znam šta bi promenjali, stvarno. Da sad ne odemo u ne znam ja kakve vode, ali... Ostanite pozitivni. Pa da, ovo moramo. Šta bih menjao? Ne znam šta bih menjao, stvarno. Mislim, menjali bi mi dosta tu stvari, ali... Ne pitamo se mi mnogo tu. Da, da. Možda kroz jedno, dve, tri pesme, pa već da steknemo neki ugled, ono, vamo, tamo, onda možemo da menjamo dosta stvari. Možda se promeni voda u Rimlje. Da kažemo, kafa nije 120, 100 dinara ili tako neke te stvari. A kako izgleda društveni život mladih u ovom trenutku? U ovom trenutku? Mladih, koliko mladih? Kao nas mladih ili mladih? Vaše generacije. Moj društveni život ove nedelje je bio sjajan, radio sam noćnu smenu, evo, danas sam slobodan, sutra isto radim. Mihajlo ne radi ništa, zove me samo, daj mi 100 evra, daj mi 50 evra, daj mi 200 evra. Koliko ima ne tražim, ja mnogo. Koliko uvek mi traži, nije uvek je skroman. Naći će i on posao. Naći će, daj. Da, ovaj sad, ko nas imamo obezbeđenje dole i vozača. Tako je, čeka nas dobiti. Ljubiša Mirić, Lauda, nas vozi, on se ponudio sam kad je video. Stavra Dokonjac je dobao još jednog prijatelja i on će da bude u obezbeđenju. Očekuje se turneja. Bosuta, Jelovi, Garaš i... Božulja nas je odbila, nema veze, nismo ih pomenuli. I to je to. Kopljari su isto nazvali. A dobro, to nećemo zbog onih stvari. Pre svega zbog Pekića, ali nema veze, vidjet ćemo vremena. Dobro, imate li nešto da nam obećate? Dobru zabavu, dobar spot, još repa? Pa biće, naravno. Biće, imamo tekstova. Biće repa, biće skeča, to je to. Vidjet ćemo, nećemo mnogo za ovu godinu da forciramo, ali... Kulturno-umetnički rad. Da, tako je, tačno tako. Koliko možemo da odradimo. I imamo planove, jel ovo, kad god stine neka ideja, odmah na ovaj telefon, onaj notes, upišemo šta nam se sviđa, prodiskutujemo sa drugovima, neko ono doda, ovaj kaže Cone, kaže ovo, Žek kaže ovo, možete ovako, možete onako, tako da ono, vidite. Jeste, imamo osnovno ljude. Ma ovo ćemo sigurno, jer više ispunjava nas, više ispunilo nas nego neke drugi ljudi, mislim, jeste ovo dotaklo mnogi ljude, ali nama je bilo lepo. Nama se svidjelo, da. Pošto ja mislim od svih ljudi, mi smo najviše odradali onaj spot i mi smo najviše čuli onu pesmu i dalje mogu da je čujem, nije to problem nikakav, ono. Uđemo, vidimo koliko ima pregleda, dalje, da neko bacio neki komentar, vamo tamo, super, stvarno. Neko je napisao IP, to je mislim drago. IP, to jest. Lokalno šmadijski pozdrav. Sigurno. Nije, ne znam, Žikinog brda, mislim. Žikinog brda. Tako da, to je to. Hajde vi nama da ostanete tako dobro raspoloženi, tako lepo vaspitani i da kreativni, da vam kreativnost nikada ne fali i da nas obradujete još nečim lepim u vidu spota. To nam je plan. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Nema na čemu. I vidimo se.
čekam tu vrbica, sumnjiva lica, jedan kružni tok i 10 raskrsnica, rulet kod pilca, u Neši je pizza, skoknem do trga kadu želim se kokica, kupio 3 kesice kod ljubazne bake, to pola fura motike, a Bangladeš nunčake, trojke sipam kao petar frica, kad nestane mi pljuge, skoknem do Borinca, kod komše u separe, izvoli sedi maco, dok sam rime baco snima boske paparaco, prelepa šumadinko, dođi k meni amo, spremio sam fore, trule kao šamot, miks nikad pitom, bukuljski Don Vito, hara ovim bitom kao Murija tranzitom, iz Borče u Dolče, dana miksa večera, na stolu palačinke i bataci od Zečeva, tvrde rime sipam, ne mogu da stanem, ajmo svi ruke gore, od parka do Ciglane, ti želiš da iskuliraš i pobegneš od sranja, znana destinacija, Bukovička banja, popije se pivčuga, začadi se džica, uvek ista priča, welcome to Vrbica, jel ti lupa čuka, da li imaš muda, da zađeš u dubine, orašaško huda, Bagremova šuma, oko mene svuda, 4 njive prodam kad mi zatreba za gudra, livada mi zelena i rakija kolje, kod dvojke ta je žurka, pozvane ste drolje, zufri mi je najjača, šišam se kod Laleta, toliko keša imam, jači sam od Ganeta, spržio sam topu zaslo mi joga celog, u Bangladešu crno, bez i malo belog, moj flow demolira, tvrđi je od panja, kad mi seči buka, hop do starog zdanja, za sladoled na točenje, celu platu dajem, do prstenove dima, iz Bukovika šaljem, ispijamo flaše, startujemo s naše, Zdravko Čolić kad se smori, bane na garaše, parka pa do trga, pasa na sve strane, ne treba mi pasuš da bih išao do Havane, u parku cveće miriše, kao moja malena, i kad je nebo sivo, kapija je šarena, ti želiš da iskuliraš i pobegneš od sranja, znana destinacija, Bukovička banja, popije se pivčuga, začadi se džica, uvek ista priča, welcome to Vrbica! Rana šulja, otkopčano dugme u gradu sa žoni jem, 10 votki cugnem, kroz potok puna stotka rolam kao zema, na ruci mi je čuka koja baterije nema, ne treba mi zakintos, Majorka i Ibica, take me to the coast, gde teče kubršnica, zipa ribu onu što ulazi u twinga, zumiro je kod Gagića, pedu kao swinga, ćao ćao devojko, dobra ti je dojka, slatka si mi kao u njamu 23, u Milordu se opuštam, zizem 2-3 fuke, stana sam mušterija, zelo ne jabuke, u separe usijam, širim se ko paun, u kompleksu je provod, neka si sa Stefan Braun. Ti želiš da iskuliraš i pobegneš od sranja, znana destinacija, Bukovička banja, popije se pipčuga, začadi se džica, uvek ista priča, welcome to Vrbica. Ti želiš da iskuliraš i pobegneš od sranja, znana destinacija, Bukovička banja, popije se pipčuga, začadi se džica, uvek ista priča, welcome to Vrbica.